Znači, imate li vi prijavu sada? Aj, vam se krije, aj. Aj, kako se okreni jeba ga bude? Kako? Plako gore. Nemo mi hrkat. Ja. Malo pisa hrku, e, pita ljude vani. Mi sam na leđu bio. Pa što ti okreni se na bude? Opa, opa. Ja sam malo pravo.